Možemo da počnemo. Dobroveče svima. Ja sam Igor Čaniševski, predavač na katedri za digitalni marketing Fakulteta za medije i komunikacije. I večeras imam zadovoljstvo i čast da predstavim knjigu čije su autori moje fantastične kolege Nataša Krstić, profesor na Departmanu za digitalni marketing fakulteta, i Milan Gajić, predavač na istom departmanu. Knjiga koju razgovaramo večeras ima naziv SEO od teorije do prakse i objavljena je ove godine u edici Universitas u okviru izdavačke delatnosti Fakulteta za medije i komunikacije. Ne. Ovo je treća knjiga u redu marketinških vodiča i alata za bolje snalaženje u prostoru. Tri put radi u istoriji, i onda je treći put. Samo mute ako može, Ivane. Knjige se koriste kao udžbenici za predavanja na samom departmanu. Za sada su objavljene knjige Dave'a Chaffee'a, PR Smitha, Digitalni marketing, planiranje i optimizacija, kao i marketing kroz sadržaje naše kolega Lazara Džamića i Justina Kirbija. Ove knjige sa popustom možete poručiti online na sajtu knjige.fmk.edu.rs. A sada da pređemo na pitanja koje su u vezi sa tematikom knjige o kojoj večeras pričamo, ali pre nego što krenemo, ja bih zamolio da sva pitanja postavljate u četu na Facebook Live-u, a mi ćemo se potruditi, odnosno moji kolegi će se potruditi da odgovore na sva pitanja tokom večerašnje promocije. Za početak, prvo pitanje za Natašu i za Milana. Ono što mene lično interesuje, koliko je izazovno pratiti konstantne promjene Google algoritma? Znamo da Google algoritam, odnosno da Google često podešava svoj algoritam za rangiranje sajtova, i da li postoji neki koji vam je bio veći izazov od nekog drugog? Milano, ćemo pola-pola, kao i knjigu. Može, slažem. Pa evo, ova knjiga se zove SEO od teorije do prakse, zato što se naravno bavimo teorijom algoritmova i svakako iz aspekta Google-a, koji je najrazvijeniji internet pretraživač i najdominantniji u svetu. A što se tiče samog praćenja algoritmova, znači kad govorimo konkretno o Google-u, on ih ima preko 250 i unapređuje ih, menja ih 500 do 600 puta godišnje, što je zaista puno. I generalno neki svaki primetan pad web saobraćaja može da upućuje na algoritamsku promenu. Sad, neke od tih promena su bile suštinske. Evo daću dva primera. Naprimjer, mobilna promena algoritma ili mobile, kada su mobilni rezultati pretrage dobili na primatu kod indeksiranja i kasnije ceo Google-ov indeks postao mobile first index, znači isključivo se indeksiraju mobilne web stranice, dok one desktop su otišle u neku arhivu. Ili recimo RankBrain, koji u stvari predstavlja algoritam koji se bavi rečima sa kojima se Google do sada nije susretao u internet pretrazi, zato što su generalno korisnici interneta vrlo kreativni kada pišu u Google pretraživač. I to je neki početak primjene veštačke inteligencije u internet pretrazi. Sad, što se tiče biznisa koji rade u visoko konkurentnom okruženju, promene moraju da se prate, a hajde možda ne svakodnevno, ali na nedeljnoj bazi, mada bih ja rekla da Amazon to radi svakodnevno. Naravno da to ne radi jedan čovek, to radi softver, jel? I evo još da kažem, pre nego što Milanu dam reč za šta je njemu konkretno kada je optimizovao neke sajtove, predstavljalo problem, imamo i neke algoritmove koji su specifični za sektore, i to je nešto što u posljednje vreme u fokusu SEO stručnjaka. Pa evo, navešću dva, jedan pre dve godine je napravio glavobolju svima koji su se bavili svim web sajtovima koji su se bavili zdravljem, fitnessom i medicinskim, da kažem, savetima ili pružanjem medicinskih usluga, Google Medic Update. A takođe i drugi algoritam koji se odnosio samo na finansijske usluge, pa ga je SEO zajednica nazvala Your Money, Your Life, vaš novac ili vaš život. Znači, to je neki termin koji Google definiše kao web sajtove koji govore o novcu, i pošto Google štiti svoj brend, on gleda da sve što ima veze sa zdravljem i novcem dobije, da kažem, jedan filter algoritamski u pretrazi, i to su neka dva primera kako i sektorski algoritmi mogu da dobijaju na značaju. Bila glavobolja kada se bavio promenama u algoritmima, jer on je mnogo više od mene u praksi. Milane?
E, ok, malo mi imamo ovde probleme sa internetom, pa nisam baš ni čuo kraj razgovora. Ako se dobro sećam, Igor je pitao koji su izazovi, odnosno koliko je teško i koji nam je bio najveći izazov u praćenju Google algoritama, je li tako? Ja mogu da kažem da sam moje neke tačke gledišta iz moje perspektive i iskustva, ja sam imao sreće po tom pitanju, zato što svaka velika promjena, fluktacija na Google algoritmima više ili manje pogađa određene niše, odnosno sajtove u određenim nišama. I onda tako se nekako uvek potrefilo da sam ja bio u toj nekoj bezbednoj zoni koja je i dalje bila na tim nekim, da kažemo, konstantnim pozicijama. Ali opet, ako je pitanje koji algoritam je bio najizazovniji u smislu priprema rada i potrebe za optimizacijom, nadovezao bi se na Natašu da je definitivno sve što je vezano za mobile i mobilni algoritam, zato što sama količina promjena na web sajtu i priprema koje su potrebne za mobile optimizaciju su poprilično ovako ekstenzivne u smislu da li smo postavili accelerated mobile pages, da li smo mobilno optimizovali website, da li je dovoljna brzina učitavanja i tako dalje. Tako da definitivno mobile algoritam pravi najveće onako neke izazove i pogotovo sada, ako se dobro sećam, u 2018. kada je došlo do mobile first indexing, kada je baš bilo onako jedan totalni haos na SERP-u, gde su svi bili kao wow, totalno mobile indexing mora se spremiti i sve to. Tako da to je to po meni. Da, znači neke ono ključne te promene. Verujem da je slično bilo i sa ovim kada je security, odnosno HTTPS postao. Mislim, to je lakše rešivo u odnosu na magnitudu promjena koje treba prilagoditi za mobile, ali to su te, da kažem, ključne tektonske promjene u algoritmu koje su očigledno najizazovnije. Zanimljivo je reći da sad kad ste već pomenuli SSL security, da i dalje imamo veliki broj sajtova koji dalje nema nikakav layer security, odnosno i dalje su not secure, pored svih ovih upozorenja i obaveštenja od strane Google da se to uradi. Mene tu fascinira da imamo sajtove, da kažem, ministarstava nacionalnih vlada koji nemaju sertifikat. Pa mislim da je skoro neko delio sajt poreske uprave. I znači to su bukvalno sajtovi gde mi sejemo podatke i gde ne samo što Google daje niži rang takvim sajtovima zato što ih smatra nebezbednim, nego prosto jedna loša slika se daje onda o takvim ustanovama. Spomenuću i banke. Milan se seća, pre jednu godinu i po dana smo radili neku analizu bankarskog sektora i jedan od elemenata je morao da bude sigurnost, ja? I bilo je baš onako šarena slika u bankarskom sektoru. Da, to je nešto što očigledno kod nas nije dovoljno zaživelo. Upravo to što si rekla malo pre, Nataša, neko delio sliku, to je, mislim, čak neka uprava za borbu protiv cyber kriminala ili tako nešto, koje se vrti na non-secure serveru. To je dosta interesantno. Kada već pričamo o tome, nekako je ta on-page optimizacija uvek u fokusu kada pričamo o optimizaciji za pretraživače. Međutim, nekako taj off-site optimizacija, to je nekako deo koji je po meni bar uvek u senci. Da li možete da nam kažete ukratko šta obuhvata off-site optimizacija, zašto je važna toliko za ceo proces SEA? Evo, ako mogu, ja ću da uskočim taj tehnički deo, nekako je ono što ja najviše volim. Ne bih se složio odmah u startu, odnosno sada mišljenja su podeljena, tu se definitivno slažem. Neko kaže da je on-page SEO apsolutni prioritet, što i jeste, ali sa moje neke tačke gledišta, off-page SEO je daleko bitniji i mislim da tu dolazi do izražaja prava sposobnost SEO stručnjaka. Zašto? Zato što on-page SEO je sve ono što mi možemo direktno, odnosno na što mi možemo direktno da utičemo na sajtu,
da nalickamo sajt, da kažemo u Google, moj sajt je super, evo vidiš kako možeš lepo da ga pročitaš, razumeš, brzo se sve učitava i tako dalje. I mi smo to postavili. I mi kada pravimo i postavljamo neki sajt, u startu smo mi u neku ruku već SEO optimizovali taj sajt, on page optimizovali. Ali kada ga postavimo online, on je u tom trenutku ima nula off-site SEO optimizacije. I tada mi krećemo da gradimo. I sada on-page SEO optimizacija ima i neki svoj limit od 0 do 100, dok opet off-site je, ide u beskonačnost. Zašto? Zato što off-site je praktično, su svi oni signali koji Google pokazuju i ukazuju da je naš sajt zbog nečega bitan. Spominjanja na internetu, backlinkovi koji ukazuju na neke određene stranice i svi ostali ranking signali, tako da oni mogu da idu u beskonačnost. SEO koji ima pravu kreativu i koji može da uklopi tehničko poznavanje sa kreativnim tehnikama da postigne visoku off-page optimizanost, ja mislim da je to neki pravi onako pokazatelj koliki je u stvari njegov na kraju skill ili poznavanje materije. Tako da, po meni, off-page je number one. Sjajno. Što se tiče još jednog od koncepata koji je, onako da kažem, nije prvi u fokusu kada pričamo o SEO-u, to je long tail. Obično kada pričamo o long tailu, long tail nije striktno vezan samo za SEO, vezan je i za ovo čime se ja bavim za search engine marketing. Long tail je nešto što uvek ima mnogo pitanja oko long taila. Da li možete da objasnite ukratko svima koji nas gledaju koncept long taila i njegovu pravilnu upotrebu u okviru SEA? Pa imamo taj short tail i long tail i sad sve to negde zavisi šta je cilj websajta. Ako je cilj websajta da napravi saobraćaj, onda se krene prvo sa short tailom, to bi negde bila tema vašeg web sajta i to su one opšte ključne reči. Nataša je nestala, možda Milene ti da... Pa možda evo ja ću da nastavim, nije mi problem. Evo mislimo da se Nataša vraća pa da... Evo je, okej. Izvinjavam se, prvo sam pomislila da ćerka gleda YouTube, ali našto ipak... slabija veza. Komšija optimizuje neki sajt, pa onda... Moguće, da. Dobro, znači onda idemo na taj neki long tail i long tail je u stvari seksi stvar sa ključnim rečima, zato što je long tail ono što je prodajno kvalitetno. To su ključne reči koje se nalaze na dubljim fazama potrošačkog ciklusa kada je neko već spreman da izvrši kupovinu i... to je nešto po čemu se jedan websajt razlikuje od svoje konkurencije. To je neki njegov online value proposition, što on ima konkretno, a možda konkurencija nema. Damski roze bicikl sa korpicom, primer long taila, jel? I negde svaki websajt koji je, mislim, ima prodajne namere, treba da se optimizuje na tim landing stranicama po long tail ključnim rečima. I svaka neka long tail ključna reč zaslužuje svoju landing stranicu, jel? I to je nešto znači, u čemu je prodaja jedinstvena. Studije digitalnog marketinga na privatni fakultet, isto primer long taila. Ili cash kredit sa osiguranjem od gubitka posla. Ja nisam videla ni jednu banku da se optimizovala tako duboko na recimo jednu visoku konkurentnu ključnu reč kao što su cash krediti, jel? I taj fenomen dugog repa odavno je prepoznat u ekonomiji ponude i tražnje, jer se ekonomija generalno se više udaljava od onog usmeravanja na mali broj standardnih proizvoda ili na neku standardizaciju i ide na personalizaciju i long tail jeste jedna vrsta personalizacije u SEO-u. I ima neko istraživanje koje kaže da ako bi SEO stručnjak mogao da obezbedi monopol nad svim ključnim rečima koje su relevantne za njegov biznis, to bi bilo možda samo 10% internet pretrage, a i dalje bi mu falilo od 80 do 90% onih reči koje u stvari korisnici kuju u momentu kada pretražuju. Jer smo mi vrlo kreativni kada pretražujemo i Google algoritam je taj koji u stvari treba da nas iskanališe.
Znači da sumiram, long tail jednako prodaja, short tail jednako posete web sajtu ili trafik. Jasno. Znači suštinski ono što da teorija kaže da su long tail ključne reči, obično ključne reči koje se sastoje iz tri ili više, koje imaju visoku intenciju kupovine. Znači vrlo su precizne, da kažemo. E, a vidi ovo, Igore, ima tu, to studentima nekad kažemo, jeste, obično to bude ono kao skijanje, Kopaonik, februar, vikend naselje, klasičan long tail. Ali imaš recimo kod igračaka Transformers jedna reč, long tail, zato što ide već na duboko, jer prvo se krene sa nekim opštim igračkama za dečake, bla, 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 i onda se dođe do konkretnog modela. Ja? Tako da većinom jeste, to je, znači, pojam za pretragu koji se sastoji od više reči. Mi smo ga predali kao ključne fraze u knjizi. Fraze, da. Da kažemo tako. A da li postoji mogućnost da recimo fokus, preveliki fokus na long tail ugrozi short tail? Da nekako, kako da kažemo, da ako neko... Sve zavisi od tipa web sajta, da. Igore. Ja mislim da je ovo baš dobro to pitanje. Sve zavisi od tipa web sajta. Ove, ako je, znači, website nov, svež i ne posluje u visoko konkurentnom okruženju, neke vodene turbine ili tako dalje, može da ide na short tail, jel? Ali ako se pojavljuje u jako konkurentnom okruženju, gde već, na primjer, ordinacije, saloni za masažu, teretane i tako dalje, onda je evidentno uvek dobro ići sa long tailom, da je najjednostavniji način ići sa lokacijom uz dodatak ključnoj reči. Teretana, Zvezdara, Kodzire i tako dalje i tako dalje. To je uvek negde ili trening za devojke, pa Zvezdara i tako dalje. To je uvek najjednostavniji način građenja long taila, jer se prosto ne možete probiti onda u konkurenciji sajtova koji možda nisu bolji, ali su duže tu. Prikupili su neke linkove i sad tu treba da se probije, ja? Da se pozicionira. A ima i ono dobro pravilo, tu ću na Milana da prebacim, sinergija između SEO i PPC-a, pa onda kada PPC se fokusira na ključne reči, a SEO se fokusira na long tail, opet u zavisnosti od tipa website. Evo, Milane, možeš ti da... Ja mislim u principu, ne znam sada da li je ovo pitanje bilo vezano za kanibalizaciju ključnih reči, gde nekada ljudi toliko se pokušaju da se optimizuju, rankiraju za jednu ključnu reč, je da prave neke varijacije, da 10 različitih strana ima slične termine i sinonime, i onda dolazi do te takozvane kanibalizacije koju Google voli nekada malo i da kazni, odnosno se ne preporučuje baš takva strategija, tako da, da, moj odgovor je tu bio mogu da ugroze, ali opet ako se to uradi na neki onako strategijski način, uz poznavanje dobre prakse, onda ne bi trebalo da bude neke opasnosti. A Nataša što je spomenula, tu sinergiju između PPC-a i SEO-a, to je u stvari onako jedna dobra teorija i mislim da u praksi može da se izvede, pogotovo zato što PPC u neku ruku donese taj saobraćaj za ključne reči za koje se mi ne možemo rankirati, ali kako povećavamo broj, količinu plaćenog saobraćaja, vremenom počnemo da dobijamo i direktne pretrage i direktne posete i pretrage koje aludiraju na naš sajt, što automatski povećava i neku SEO vrednost za termine za koje mi želimo se rankiramo. Tako da taj neki balans uvek postoji i mislim da je to upravo ono što i naše studente od početka i učimo na predavanjima, Nataša im objašnjava da je SEO baš potreban isto koliko i PPC i stalno gledamo se, nadovežemo jedni na druge kako da sve to uskladi. Jajno. Evo imamo pitanje jedno. Da, ima ono šta... neko pravilo ako website... Da, mogu samo da dodam ovde još jednu stvar, izvini Igore, ima ono, jedna rečenica, ima i ono pravilo, ako je website content rich, onda je
ide se na long tail strategiju, a PPC je tu za ove, da kažem, head terms ili, ili short tail, jel? I obratno, jel? Znači, i to je neko ono pravilo. Zato sam rekla, to je kao u anatomiji, nijedno ljudsko telo kad se otvori nije isto, pa tako i website. Ne može se graditi one size fits all ovaj strategija. E, mutujem se. Jasno. Imamo pitanje sa live-a. Šta znači da se jedna stranica, odnosno post stranica, optimizuje za jednu ključnu reč i kako se to u stvari postiže i prati? Da li se to odnosi na H1, na meta tagove i tako dalje? Ovo u principu, ne znam, Nataša, ako želiš ti da odgovoriš, mogu ja, poprilično je otvoreno pitanje. Jeste. Mislim, srž ovog pitanja mi se čini da je to da li se jedna stranica optimizuje za jednu ključnu reč. Da, pa mislim to je, evo, malo pre smo baš i spomenuli za, za tu kanibalizaciju i sve to. U principu, teško je sada reći kao da li imamo 1, 2, 3 ili 5 faktora koje ćemo da posmatramo za optimizaciju. Google gleda preko 200 ili 300 faktora, više to niko naravno ne može tačno ni da zna, ranking faktora koji utiču na, na, na rankiranje pozicije, odnosno stranice, ali treba uzeti u obzir da H1, odnosno naslov je bitan, URL je bitan, sinonimi ključnih reči su bitni, ali ovaj... sve više, sve veći fokus se usmerava na, na te user signals. Na, Google AI je sve pametniji i poprilično je logično da ako neko pretraži određen termin, poseti vaš sajt. Provede tamo 3 sekunde, vrati se nazad na search i nastavlja da traži isti termin. On nije pronašao ono što je tražio. Google daje jedan minus tamo u vašoj stranici za taj termin. Ovaj, tako da ja uvek skrećem pažnju na content. Na apsolutno kvalitetan odnos između kvalitetnog, tankog i, i preopširnog kontenta je linijica jedna tanka. Tako da treba stvarno ovaj, biti fantastičan u tom pisanju da se sve kaže sažeto, jasno i, i, i korisno. Tako da ne, nema tu nekih sada većih pravila i mudrolija u smislu dobar kontent za dobre ključne reči i to je to. Hvala. Ako mogu ja sad nešto još da dodam. Ovaj, da. Sad dosta pričamo o on-page SEO, spomenuli smo i off-page SEO, ovaj, ali recimo Gary Liješ je prošle godine završio jednu SEO konferenciju sa izjavom batalite trenutno content, batalite autoritet websajta ili off-page SEO, hajte ljudi malo ubrzajte svoje websajtove, ja? Jer generalno to je nešto što je isto jedna opšta boljka. Mi smo zapričali i o ovoj sigurnosti, ali web sajtovi su i dalje očajno spori. Google negde kaže 2,5 sekunde za mobilne, da kažem, pretrage. Ja ne mogu da se setim da sam naletela na sajt koji je to ovaj, uspeo da postigne. E sad, kad govorimo o toj brzini ili ubrzajte, onda dosta nekih stvari pada u vodu, ja? I seksi slike i prenatrpane strane i mnogo nekih formi i tako dalje. Onda znači user friendly, ono daj mi ono što hoću instantly, jel? To sam samo htela ovaj, da dodam u sklopu cele ove priče. Jasno, ono što mogu da potvrdim tvoju priču, pošto mi često za klijente radimo analize njihovog digitalnog prisustva, između ostalog uradimo i bazični audit web sajta gde analiziramo brzinu otvaranja. Ono što je moja observacija, odnosno meni se čini da, da je većina web sajtova relativno dobro optimizowana za desktop, ali užasno optimizowana za mobile. Znači, mobile je uvek sporiji, uvek je ono vreme do prvog meaningful rendera katastrofa, ono sekund i po, dve sekunde, tako da je to nešto što, što je, da kažem, jedan od najbitnijih aspekata za ono pređenje, bar na našem tržištu, koliko ja mogu da vidim. Tako da slažem se s tobom potpuno. Pa znaš kako, ne, Igor, onog momenta kad su dobili poruku preko konzole na e-mail da su počeli sa mobilnim indeksiranjem websajta, sve što se tiče desktopa su mogli da stave u kutiju i da odlože u arhivu. Mislim, mi dalje imamo neke pretrage koje se odvijaju na desktopu, konkretno recimo one usko sofisticirane kad ti treba nešto da uplatiš skupo ili recimo
na FMK website u momentu kada treba baš da se upišeš na fakultet, jer to onda zahteva neku koncentraciju, pa ti je lakše da sedneš ispred računara, da tu kao staviš neke papire i tako dalje. Ali količina tih pretraga se smanjuje i Google ih naravno minimizira po značaju. Tačno tako. Kad već pričamo o auditu i nekim rezultatima, koliko može traje proces dolaženja do rezultata SEO optimizacije? Šta konkretno možemo da postavimo kao ciljeve i rezultate jednog procesa SEO optimizacije? Ovo je moje omiljeno pitanje. To je nešto što ne može da prođe SEO sastanak bez pitanja kada ću ja da budem na prvoj strani, na prvom mestu za sve moje ključne reči koje ja zamislim u glavi. Da, mislim, naravno, svima jeste najbitnije da se što pre rankiraju i zanima ih kada će doći do rezultata. I moj odgovor je obično pa od nedelju dana do nikada. Tako. Zato što toliko faktora utiče na rankiranje i brzinu kada će neka stranica i da li će uopšte da se rankira, da je to prosto nemoguće predvideti, pogotovo zato što mi nismo Google. Od samih onih osnovnih faktora gde gledamo faktor kolika je konkurencija za tu ključnu reč u našoj niši, pa do faktora kao što su region, da li je, kakva je ključna reč, da li je definisana nekim geotargetiranjem, da li je lokalizovana, je li tako? Tako da imam primer, često imam primere sajtova koji se jednostavno rankiraju za glavne ključne reči za nedelju dana. To su neke manje niše, tipa mogu da navedem, na primjer, sada imamo nišu home brewing u Americi, gde smo jednostavno izrankirali sajt za što god smo hteli. Ima mnogo sajtova, ali se ljudi ne bave SEO-om, oni prave pivo i onda im nije to u interesu. Tako da za takve neke pod niše to se dešava relativno brzo. Ali opet, ukoliko je neka kompetitivna niša u pitanju, kao što su zajmovi, ili bilo kakvi drugi lead generatorski sajtovi, tako da za njih je, mi smo dolazili u situaciju da odustajemo od prve pozicije. Ok, rankiramo se za samo negde na prvoj strani ili treće, četvrta, šta god, ali prosto nekada treba biti realan i reći, ej, ne možemo se rankiramo za ovo, konkurencija je prejaka, idemo dalje. Tako da, to je otvoren odgovor, zaista, eto. Super, hvala. Evo imamo pitanje u dugoročnoj perspektivi. Da li mislite da je monopol Google-a u kontekstu SEO-a prihvatljiv rizik s aspekta marketing i biznis strategije? Da, to je super pitanje. Pozdrav za Dušana i ekipu iz Brna. Baš sam nedavno pisala jedan rad na temu da li Google favorizuje svoje sopstvene platforme u internet pretrazi. Mi sad imamo jedan apsurd, to pokažemo studentima. 2005. godine Google nije imao više do 1/3 tržišnog učešća u internet pretrazi. Prošle godine, poslednji podaci su iz trećeg kvartala 2019. godine, 94% monopola. Kad gledamo taj monopol, njega čine klasična Google pretraga, nekih 60 do 70% u zavisnosti od zemlje, pa onda imamo Google Images, pa imamo Google My Business, pa imamo YouTube, jel? I to je užasan, da kažem, užasno veliki monopol i nije ni čudo da pljušte te antimonopolske kazne. I generalno Google je prešao sa one neke, da kažem, inicijalne ideje, a to je da stavi na raspolaganje svetske informacije ljudima, jel? Google sada sam odgovara na pitanja. Znači, Google daje odgovor i većinom se taj odgovor vrti oko Google-ovih platformi. Onda imamo u stvari jednu novu paradigmu u SEO-u koju ja baš i volim i da čitam o njoj, a to je on-SERP SEO, ili da kažem optimizacija na samoj Search Engine Result Page stranici. I tu u stvari ključno imati strateško prisustvo na Google-ovim platformama ukoliko želite da obezbedite vidljivost, a vidljivost obezbeđuje, da kažem, i neki awareness ili da kažem svest o vašem brendu, što ne znači da će neko i da klikne. Međutim, evo konkretno, ja sam baš radila taj rad 7 privatnih univerziteta u Srbiji, pa
njihova, Milan mi je pomagao pa zna o čemu pričam, njihova Google My Business stranica je verifikovana, nije verifikovana. Jer imaju optimizovan YouTube kanal, imaju, nemaju. Ja, ovaj, da li su se obeležili na Google mapama, pinovali lokaciju, Google Images, da li se njihove slike pojavljuju pod njihovim brendom ili druge neke slike. I ovaj, generalno u ovom momentu ne možemo zaobići, da skratimo ovaj, ovo dugo pitanje, u ovom momentu ne možemo zaobići taj Google monopol, jednostavno zato što kad pogledamo vidimo koliko je to dominantno. Ja mislim da Amazon ima neki, da kažem, jedini je koji ga sitno ugrožava u smislu pretrage robe široke potrošnje. I ja smatram da kad sedi ekipa iz Google na nekom izvršnom odboru, da jedino povremeno gleda Amazon zato što sve novo što se pojavljuje oni kupuju odmah. Ja? Sve inovacije gutaju u sebe i zbog toga ništa trenutno ne može da ih ugrozi. I svi sad to možemo da gledamo iz konteksta da Google zna više o nama nego mi sami i to je prosto iznenađujuće jer vi vidite kako vam servira rezultate. Google zna de facto više o vama nego vaši ukućani, to garantujem. Zna neke vaše skrivene namere što im niste rekli, hobije i tako dalje, fetiše. I definitivno Google zna više o vama nego što zna Facebook, zato što na društvenim mrežama se prikazujemo onakvi kakvi želimo da nas svet vidi, a na Google smo okrnjeni, jel? Ne krijemo se. I Google to nemilice prodaje oglašivačima. To je negde, mislim, Dušana odgovor na prvo pitanje. U ovom momentu marketing ne može da zaobiđe Google, ali može da ga izučava, jel? Ovaj, da ga prati i da vidi kako može da ga koristi na što efikasniji način. Što se tiče upotrebe blockchain tehnologije, ja znam, tu Milan je imao neke, ovaj, da kažem, sastanke i ovaj, ideje, pa možda ako može on nešto da kaže, par rečenici. Pa da, mislim, u principu, prvo, ja nisam neki ono veliki blockchain lover i sada entuzijasta po tom pitanju, ali ajde da kažem, definitivno da postoji mogućnost iskorišćenja te tehnologije. Sad je samo pitanje da li pričamo o nekoj bezbednosti ili pričamo o nekim drugim aspektima. Mislim da tu ovaj, definitivno kreativnost nema granicu, samo što je pitanje da li će to ovaj, velike platforme dozvoliti, implementirati u svoj sistem ili to ili blockchain tehnologije vide kao neku vrstu opasnosti ovaj, za njihovo ovaj, poslovanje, to ne znam. Tako da definitivno da postoji, samo je eto, pitanje ovaj, da li će se desiti i ko o tome odlučuje, je li tako? Pa ja mislim da odlučuje Google. Pa, jer ako je Google išao iz transformacije u, da kažem, mobilnu kompaniju do pre par godina, a sada se transformisao u kompaniju u potpunosti bazirana na veštačkoj inteligenciji, onda ovaj, ukoliko vidimo da se blockchain počeo koristiti u internet pretrazi, što kaže Milan, ili kao security, ili možda čak i u monetizaciji, jel? I mi imamo taj primjer da Kodak ovaj, fotografima plaća autorska prava sa svojom virtualnom, da kažem, valutom, sa svojim blockchainom, kriptovalutom. Ovaj, možda tako neke ideje se pojave, ali onaj ko će, da kažem, otvoriti put za njih će biti Google, kao i za sve do sada. A ne hvalim ga, samo moramo da budemo svesni, 94% tržišnog udela je mnogo. Hvala vam na ovom odgovoru. Ono što sam ja htio da kažem iz neke perspektive marketinške, da se vratimo korak unazad na ovo što si rekla što se tiče Amazona. Ja mislim da je Amazon velika opasnost za Google, pogotovo u segmentu koji kod nas, nažalost, na tržištu nije prisutan, to su shopping oglasi na Google koji fantastično rade. Mi smo imali prilike nekoliko puta da radimo na američkom tržištu. Za njih i shopping oglasi daju najbolji rezultat odnosno na bilo šta drugo što postoji. A tu je u stvari segment koji Amazon sada uzima, zato što uzima tu pretragu, usisava je kod sebe i nudi pretragu u jednom ogromnom sistemu koji vam nudi sve od robe. I tu je ono gde u stvari Google mislim da vidi osnovnu opasnost. A ono što si rekla, mislim da je to
prava stvar u stvari da mi gledajući kako Google radi, učimo kako radi veliki sistem koji je monopolista na digitalnom tržištu. Da li će to sutra biti Amazon ili TikTok ili neko drugi, nije uopšte bitno, mi prosto učimo da radimo u takvom okruženju. I to je ono što je bitno. Evo imamo pitanje. Ako mogu tu samo da dodam, pre par godina kad sam digitalni marketing završavala u Engleskoj, poslednje predavanje koje je bilo, je bila kao budućnost, jel, nekam, za sve kanale. I onda mi je strašno ostalo onako urezano u pamćenju, kaže, gledajte šta Google i Facebook kupuju od start-upova i koliko plaćaju, i to je budućnost. Znači, u tom smeru se ide. Ja? Jasno, jasno. To je ista stvar je za gledajte šta Kina radi u mobilu, pa onda to će se desiti za godinu, dve, tri svuda. Kad smo već kod toga, kako po vama izgleda budućnost internet pretrage? Pa da, baš smo je sad načeli sa ovim šta oni kupuju u Maxiju, to je budućnost, ali to sam već spomenula negde da se Google od svog osnivanja do danas razvijao preko inicijalne ideje efikasnog i relevantnog pronalaženja informacija na internetu, pa onda ka potpunom usmerenju na mobilnu pretragu, to je kao mobile first company, pa do transnacionalne kompanije koja je zasnovana na veštačkoj inteligenciji, artificial intelligence. I ona je danas utkana u sve, da kažem, usluge internet pretrage, od Gmaila do Google Adsa, do Google asistenta, i negde se zasniva na sposobnosti mašina da uče i da interpretiraju rezultate ulaznih podataka. To je taj Google-ov rank brain, gde on u stvari treba u milisekundi da obradi rezultate pretrage sa kojima se do danas nije susreo. Ja, pogledajte kako generacija Z, recimo Google-a, MSM i tako dalje, jel? I sad Google to treba da shvati. Ja bih rekla da je neki trend koji već nekoliko godina je tu, takozvana vizualna pretraga, jer kad pogledamo tu neku piticu market share-a, Google Images drži 20% internet pretrage. I ja i dalje ne razumem zašto se vizualni sajtovi ili da kažem web sajtovi koji prodaju proizvode i usluge koji se vizualizuju ne optimizuju za Google Images. Mislim, to je vrlo jednostavno kroz alt tagove, ali i kroz image mape sajta. Ja skoro pa da nisam videla na konzoli web sajtove koji su imali image sitemap. Ja, to je vrlo moćno oružje. I ta internet pretraga vizualna raste. Neka psihologija interneta pokazuje da su milenijalci počeli sa njom, a da generacija Z prvo pogleda sliku pa onda ode na web sajt. Ja? Zato što tako funkcioniše njihov mozak i mi prosto to tako je vreme i tako treba i mi da se preorijentišemo. Ono što je de facto isto veliki trend jeste glasovna pretraga od Sirija do Amazon Echa, Amazona koga smo spomenuli, OK Google, jel? I u maju 2018. godine je bila ta Google-ova konferencija gde je on promovisao proširenu verziju tog svog asistenta Google Duplex i to, sećam se, je izazvalo ono vrisku i ciku i tako dalje, zato što je asistent mogao da zakaže u restoranu sto, pa je umeo da zakaže u kalendaru da to odmah upiše, pa da reši problem gde se kineskinja javila pa ne razume da li četvrtak ili utorak, pa nema ili ima, ili u našem restoranu se ne zakazuje za dvoje ljudi. Znači, ume bukvalno sa 1000 situacija da se reši i druga strana uopšte nije bila svesna da je u pitanju mašina. Znači, glasovna pretraga za tržišta koja su brza i dinamična, gde ljudi provode puno vremena u kolima, recimo to su tržišta Azije, Severne Amerike, da ti možeš da kažeš svom virtualnom asistentu da ti pošalje poklon prijatelju, da ti kupi ženi cveće, da ti upiše u kalendar šišanje, da imaš da pokupiš decu iz škole i tako dalje. To je nešto što je i dalje u fokusu SEO stručnjaka.
zato što to zahteva neku posebnu vrstu optimizacije, jer mi kada govorimo glasovno, mi drugačije se izražavamo nego kad pišemo. S tim što se ono što pišemo u pretraživaču i ono što govorimo polako susreće kroz tu generaciju Z, jer oni slično rade i pišu kako govore. A? Oni su kao Vuk Karadžić ovaj, 21. veka. Ovaj, i ovaj OnSERP SEO koji sam već spomenula, to je da ako hoćete negdje da brendirate prvu stranicu internet pretrage i da budete u svesti potencijalnog kupca, lida, da je vaš brand ovaj, po toj ključnoj reči, po tom pojmu za pretragu prava stvar, mora da se optimizuje za sve ovaj, Google platforme. Ne da se bude prisutan, ozbiljno da se optimizuje. Danas je Google My Business toliko ozbiljna optimizacija da skoro je jednak posao koliko i website. Ja, ljudi tu nešto kao sitno dopišu, okače tri slike, gledaju recenzije. Mogućnosti su se bukvalno svakih 6 mjeseci Google dodaje nekoliko novih mogućnosti. Ove, ne znam, ako ti, ove, Milan, imaš još nešto da dodaš. Ne, mislim da se sve pokrila. Ja sam definitivno, mislim da fokus treba da bude na glasovnoj pretrazi, pogotovo što u jednom trenutku će se kod nas desiti taj skok kada dobijemo, ne znam, Echo ili nešto slično od ove mogućnosti koje imamo u USA-u. I sada je zastupljena u nekoj meri, ali ne toliko koliko u inostranstvu gde bukvalno se to podrazumeva. Tako da treba biti spreman na to ili prilagođen stranom tržištu za takvu optimizaciju. Hvala, Milane. Kad smo išli kod toga, kako izgleda uopšte poređene? Kaži, Nataša, gdje? Jedna, ima tu samo još jedna rečenica da dodam. Kad smo pričali o trendovima, sada mi je ovaj palo na pamet dok je Milan pričao. Ima tu isto taj fenomen da na mobilnim pretragama 60% statistika kaže mobilnih pretraga ne završavaju više na web sajtovima. Znači, to su, oni ih zovu no-click searches, jel? Zato što toliko odgovora dobijemo na Google-u da ne idemo na sajt, jel? I sad, sećam se, to je bilo na Brighton SEO pre 2 godine, pa su postavili SEO stručnici pitanje, pa dobro, da radimo ovo više, da pišemo ove knjige, da učimo decu. I onda je negde generalni odgovor bio, pa da, zato što onaj koji je prvi i ko se optimizovan tim Google platformama, the winner takes it all, jel? On još više web saobraćaja dobija, tako da to je to negde. Ok. Da. Kad smo već kod toga, da se vratimo na pitanje za Milana, kako izgleda to, kako izgleda optimizacija u Srbiji u odnosu na optimizaciju na jednom razvijenom tržištu kao što je USA, na primjer? Pa definitivno da postoji razlika i sa neke tačke vlasnika tih sajtova i klijenata za koje se radi, a i sama ta, odnosno sam taj nivo svesti o digitalizaciji se možda razlikuje u Srbiji od u inostranstvu. I kada pogledamo, ipak nekako su strani klijenti spremniji da ulože veće sume novca i da više truda u SEO optimizaciju, jer valjda ipak malo bolje razumiju i vide prednost u tome. Dok smatram da kod, znate kako, SEO je nešto što je, prvo što je long term, da i sada ćemo da to radimo, a vidjet ćete rezultate za godinu, dve, to je malo onako zvuči skemi ovde kada se kaže još uvijek i onda je teško doprijeti do klijenta i objasniti mu zaista zašto. Ali opet mislim da oni koji to shvate na lokalnom tržištu zaista su jedan korak ispred svih. Ima onih koji naravno to razumeju i sada je sve više i više, koliko sam primetio, ljudi spremno u Srbiji da se zaista posveti tome i da onako se uključi u neke ozbiljnije bitke u SEO. Ja sam imao prilike u inostranstvu da par godina radim u kompaniji koja je na dnevnom nivou ulagala desetak hiljada dolara za SEO optimizaciju, za gomile svojih sajtova, i to im je bilo super i naravno rezultati su bili tu. Tako da još uvijek postoji velika razlika, ali mi generalno u digitalizaciji malo kaskamo za svima njima, to što je normalno, tako je, i onda se podrazumeva i ova razlika.
Hvala. Ja bih čak dodala da je kod nas vrlo lako raditi SEO ako naravno se nađe klijent koji ima razumevanje da to ne može preko noći, ali da je to u stvari never ending story, zato što se brzo dolazi do rezultata. Jer većinom, i ako imate neku konkurenciju, to su tako minimalne stvari urađene da vi bukvalno za mesec, dva ih prešišate. Znači, dok napolju, seća se kad sam pričala sa kolegama iz Engleske, situacija je potpuno drugačija. Svi web sajtovi su tehnički superiorni, zato što vi već imate programera koji radi sa SEO stručnjakom. Ja? Zatim, oni odmah u startu uzmu link buildera, jel? Znači u startu krenu pa podižu autoritet. I onda u stvari jedina stvar sa koja može da se igra jeste sexy content, pisanje kvalitetnog sadržaja, da se ponovno vraćamo na onaj long tail, da se vraćamo možda na neki interesantan blog, znači stvar se vrti, vraća se na kvalitet sadržaja na web sajtu, koliko on u stvari odgovara na potrebe korisnika. Sjajno. Sada, na samom, da kažem, privodimo u samom kraju ovaj razgovor, ne bi bilo loše da se vratimo na samu knjigu. Sve ovo o čemu smo danas pričali možete pronaći u knjizi, ali bi bilo dobro da kažete kome je ova knjiga namenjena i kako je koncipirana. Evo ja ću par rečenica pa prebacujem štafetu na Milana. Generalno smo prvo pošli od ideje da napišemo knjigu za studente. Ja? Zato što se ovaj predmet izučava na prvoj godini i kolega sa Singidunoma me pitao kada je radio recenziju knjige, kaže da nije malo rano. Pa negde teorija internet pretraživača, algoritmova jeste nešto što student marketinga u digitalnom prostoru mora da nauči na prvoj godini. I pošto su se studenti silno mučili sa ovim predmetom, imamo i video tutoriale, imamo i prezentacije, imali smo i skripte, a mi vrlo praktično radimo. Znači, prođemo negde taj deo oko teorije i odmah ih ubacimo u praksu rad na softverima i ispit izgleda optimizujem i sajt. To je dosta napredno, tako da neko ko se recimo malo kasnije priključio nije dolazio redovno na predavanje, bio je ozbiljan bug, nisu mogli da se vladaju i onda bila kao prva neka ideja da ne izgubimo studente na prvoj godini, pošto smo Milan i ja na prvoj godini, nego da negde im damo još jednu šansu sa jednim udžbenikom. Međutim, kako smo krenuli da pišemo, onda smo videli da tu ima i dosta nekih praktičnih stvari koje nas klijenti povremeno pitaju, od konkretno merenja, recimo, pa do toga, recimo, on-page SEO, kako pisati kvalitetan sadržaj, o čemu treba obratiti pažnju, koji su koraci i tako dalje, kako se rade web persone i to. I onda smo negde od udžbenika prešli i na praksu i otud naziv SEO teorija do prakse. Pošto je marketing, digitalni marketing, generalno sav pun ovih, da kažem, specifičnih naših žargonskih izraza, buzzworda, knjiga na kraju ima i pojmovnik reči i izraza. Mogu kažem da smo se na njemu i duže zadržali na nekim glavama knjige, jer to su neki pojmovi koji su po prvi put prevedeni na srpski jezik i našli smo se u ulozi da mi treba da oblikujemo, da kažem, prevod, jer će se on tako koristiti tokom svih 4 godine studija i posle će studenti odatle izaći i na tržište sa tim prevodom ili sa tom novom kovanicom. Inače, kako je strukturirano, moram da pogledam. Ja. 8 glava ima knjiga. Ono što je kuriozitet, ja svaki put sad kad držim predavanje, pročitam po jednu glavu. Što znači da i meni znači od, da kažem, opšteg pojma SEO-a i pojmova SERP-a, istorije internet pretraživača i istorije Google-a, Yahoo-a, pa kako je Yahoo interesantno prepustio Google-u, da kažem, dominaciju i nespretno. Idemo na indeksiranje, robote i algoritme. Onda govorimo o tehničkom SEO, jer smatramo da je on neki početak priče. Zatim prelazimo na off-page SEO i onda se vrtimo oko ove sofistikacije koju zovemo on-page SEO. Spomenut je i on-SERP SEO i takođe je spomenuta prekomerna optimizacija za internet pretraživače, to Milan pisao, ja se s tim puno susretao u praksi.
Na kraju govorimo o lokalnom SEO, dajemo prikaz najpopularnijih softvera i alata od plaćenih do besplatnih, do pluginova. I završavamo sa nekim merenjem, postavljanjem ciljeva i izborom KPI-eva za SEO kampanju, gde negde, ja mislim, u prvom poglavlju kažemo ne govorimo o tome da treba da budete prvi na Google-u i kad to pročitate, to znači da nešto nije okej, jer mi nismo zagovornici te teorije. Eto, to je negde, iz deveta glava bi bio pojmovnik. Ako ti mi... Pa evo, mislim da si Nataša ovo prilično lepo objasnila, a što se tiče te neke možda ciljne grupe kome bi bila namenjena ova knjiga osim našim studentima, knjiga se zove SEO od teorije do prakse, što znači od početnika koji ne znaju ništa o SEO-u do nekih, da kažemo, midiora, koji su u principu na nekom nivou da postanu eksperti. Ne kažem, i čak šta više, knjiga je poprilično detaljno i onako sistematski sklopljena da verujem da bi je korisno pronašli i vlasnici malih ili srednjih preduzeća koji hoće da sami optimizuju svoje sajtove. Jer jedina razlika ove knjige i hiljade tih blogova koje vidimo online su ti što je ovde sve sklopljeno u jednu proverenu ovako tematiku koja, zašto kažem provereno? Zato što tokom pisanja knjige smo imali nekoliko vraćanja nazad, ej, promenilo se ovo, hajde sada da optimizujemo i tako dalje. Tako da definitivno mogu da kažem do nekog seniorskog nivoa svi mogu da pronađu nešto zanimljivo u knjizi. Hvala. Ako mogu ja da dodam, sad mi je ovo simpatično što je Milan rekao, u momentu kad smo počeli da pišemo knjigu, bio onaj čuveni prelaz stara konzola, nova konzola. I onda smo se non stop svađali oko toga da li da idemo na staru, jer stara je imala neke simpatične stvari koje su i dalje mogu da se koriste, i da skroz pređemo na novu, i to je non stop bila rasprava. Dobro. Pitanje sa Facebooka imamo kakve... Pitanje još jedno. Jeste. Kakav uticaj na konverziju imaju zero click searches? Evo, mogu ja... Nikakav, to je awareness, nema konverzije. Tako je. To je na Google-u. Ja mislim svakako i pozitivno. Negde na website. Zato se tako i zove. Jasno, jasno. Dobro. Ja verujem da smo odgovorili na sva pitanja. Nataša, Milene, hvala vam puno na večerašnjem razgovoru. Nadam se da je svima bilo interesantno koliko i meni. Svima vama koji ste bili s nama večeras, hvala što ste imali strpljenja da budete sa nama tu. Ostavim vam dužnu informaciju bitnu da knjigu SEO od teorije do prakse danas i sutra u sredu i četvrtak možete poručiti online sa povlašćenom cenom od 30% popusta na web sajtu koji smo spomenuli. Hvala vam svima još jednom, vidimo se.